konvertovano je 183 miliona dinara. Budući vlasnici naših akcija su fondovi, pre svega tu misli na fond zdravstva, fond penzionog, sama država Republika Srbija, grad Pirot i grad Beograd. Ovo je jasan pokazatelj da smo mi kao Tigar na nekom dobrom putu i da imamo podršku same vlade Republike Srbije da iznađemo konačno rešenje za samu fabriku i celinu Tigar AD-a, što pokazuju i neki pokazatelji iz prvih šest meseci poslovanja, gde smo zabeležili rast poslovanja prometa za nekih 15%, još izraženija je tendencija ova zadnja dva meseca, juli i avgust su bili, što se tiče poslovanja u odnosu na prethodnu godinu, izuzetni. Imamo još prostora za poboljšanja, tek slede neka ulaganja pre svega u opremu i reorganizaciju same fabrike.